škole moraju stalno da se osavremenjavaju, da menjaju svoj način rada, pa je možda i jedna od prednosti što je se desila ta pandemija, da jednostavno celokupan sistem obrazovanja pokrene nabolje, da svi mogu da koriste ove digitalne tehnologije i naravno taj online način rada, nastava na daljinu je potrebna. Naravno, neće se koristiti svakodnevno u budućnosti, ali bit će potrebno i tako da se radi, naročito kada se rade neka istraživanja, projektni zadaci, kada deca nešto sama treba da urade, pa se onda vrši neka kontrola i neka upustva sa nastavom na daljinu. Jednostavno, to je naša budućnost i to je jedno od dobrobiti ove pandemije. Svaka škola mora stalno da radi na svom usavršavanju. Jedan od načina stručnog usavršavanja i nastavnika, a i poboljšavanje materijalnog stanja škole je konkurisanje sa raznim projektima kod nevladinih organizacija, kod Evropske unije, UNICEF-a i kod raznih ministarstva. Naša škola je veoma aktivna u tome i trenutno realizujemo dva projekta. Jedan je sa asocijacijom roditelja i ministarstvom prosvete, tiče se nastave na daljinu za učenike petog razreda i tu smo isto dobili određenu opremu, preko 20 tablet računara za učenike i nastavnike koji nemaju tehničke uslove. Imali smo i stručno usavršavanje za 6 nastavnika. Ti nastavnici trenutno rade neke časove i neke pripreme za časove koje dalje ova asocijacija kroz projekte dostavlja drugim školama kao primere dobre prakse da bi se ti primeri iskoristili za bolji rad u drugim školama.